dan iz moje strane i ime grada Pirota i gradonačelnika Ivana i mene. Želim da poželim dečici srećan polazak u školu i ujedno i da kažem da sam ovde, kad uđem u ovu prostoriju Aleksandra Snežila, ja sam isto bila prva kao i vi ovde i pamtim taj dan kao da je juče bilo. Želim vam da steknete puno prijatelja za ceo život, da lepo učite i da volite školu, da volite to što radite, ali da ne zaboravite to što jeste. Roditeljima bi isto poželjela puno sreće, znam da su uzbuđeni isto kao i vi, i bake i deke, i da je ovo jedan veliki dan u vašoj porodici i vašem životu. Od srca vam želim sve najbolje. Grad Pirot je tu da pomogne svim školama, da imaju što bolje uslove i zaista se od srca čudimo da prvo dečice bude najbolje. Još jednom želim sve najbolje i lepo učite i lepo se učite.